Da počnemo. Otvaram 10. sednicu Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Sednici prisustvuje 14 narodnih poslanika. Konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuju i predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Jelena Blagović, državni sekretar, Nenad Katanić, pomoćnik ministra, Tamara Đuričanin, Đuričanin, sektor za poljoprivrednu politiku, Milan Ćuprić, sektor za poljoprivrednu politiku. Samo vas troje. Meni su poslali drugi spisak. Marija Matić ne, jel? Dobro. Predstavnici poljoprivrednog udruženja su Zoran Milićević, Slobodan Ilić, Ferenc Major, Milutin Živković i Jovica Jakšić. Za ovu sednicu predložio sam sledeći dnevni red. Pod 1. Razmatranje predloga zakona o utvrđivanju tržišta poljoprivrednih proizvoda koje je podnela vlada broj 011-985/21 od 4. juna 2021. godine. Imam predlog za dopunu dnevnog reda, to je da odbor utvrdi amandmane na da se posle člana 30 dodaju članovi 30a, 30b, 30v i 30g. O tome prvo glasamo, o tome da dopunimo prvu tačku tom drugom tačkom dnevnog reda odborskim amandmanima. Molim da se izjasnite. Samo trenutak. Ja nisam dobio. Evo, može. Sačekajte, samo trenutak. Ja nisam još uvek. Ja nemam, hoćemo ručno. Služba. Jel, služba, gde su IT da vide zašto neće da... Molim, službu možemo mi ručno. Predlog za dopunu. Pa da si... Da, pa ne, već postoji predlog. Već je bio. Kad kliknete, ništa se ne kaže. Pa, šta ne mogu kliknuti, samo za glasanje. Šta sam je ovo ovde? No, ništa, to je. A dobro. Trebalo bi da se glasa na ovo sad. Ajde, kliknite. Evo ga, molim da se izjasnite. O dopuni dnevnog reda se prvo izjašnjavamo. Četrnaest za, protiv niko, uzdržan niko. Saopštavam da smo usvojili dopunu dnevnog reda, da se posle tačke 1 razmatraju predlozi, da odbor predloži amandmane i da se dodaju članovi 30a, 30b, 30v i 30g. Sada se izjašnjavamo o dnevnom redu u celini. Molim da se izjasnite. Za 14, protiv niko, uzdržan niko. Glasalo 14, saopštavam da smo usvojili dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda koje je podnela vlada. Molim predstavnika ministarstva da uzme reč. Pre nego što predstavnik ministarstva uzme reč, da kažem da predstavnici udruženja njih dvojica mogu da se na kraju, kada se iscrpi diskusija narodnih poslanika članova odbora, mogu svaki do 5 minuta da obrate odboru, je li tako, Branka? Da. To poslovnik tako predviđa, pa ga nećemo kršiti. Sada ćemo krenuti po poslovniku. Prva prava imaju, samo se prijavite, predstavnici ministarstva moraju da se prijave. Dobro, sad ćemo da vidimo ko je prvi. I Jelena. Dobar dan, poštovani narodni poslanici, uvaženi predsedavajući, hvala vam na što ste sazvali odbor povodom zakona o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda. Ovaj zakon će doprineti jačanju sektora poljoprivrede i formiranju efikasnog sistema veza u proizvodnom lancu koji će garantovati i promovisati najbolje proizvodne prakse i omogućiti efikasno upravljanje proizvodima. Daću reč gospodinu Kataniću koji je direktno učestvovao na izradi samog zakona. Hvala. Poštovani predsedniče. Sad čekajte, bilo je opširno, sada samo trenutak, ja ću da isključim Jelenu, a sada gospodin Katanić, izvolite. Poštovani predsedniče odbora, uvaženi članovi odbora za poljoprivredu,
Dobar dan svima i hvala na prilici da u ovoj tački dnevnog reda to je informacija vezana za zakon o uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda, razmenimo mišljenja i da nadam se i odgovorimo na neka dodatna pitanja ako bude potrebe i ako bude potrebe za nekim pojašnjenjem. Zakon o uređenju tržišta jeste jedan horizontalni zakon. Po prvi put u Republici Srbiji imamo priliku da na jedan zakonom predviđen način stvorimo okvir da uredimo celo tržište poljoprivrednih proizvoda. Republika Srbija poljoprivrednu politiku zasniva na dva osnovna zakona. To je zakon o poljoprivredi i ruralnom razvoju i to je zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Ovo je znači nešto novo, treći vrlo bitan zakon, zakon o uređenju tržišta, koji će urediti nekoliko bitnih stvari. Ja ću reći nekoliko stubova na kojima počiva. To su standardi kvaliteta, to su intervencije na tržištu, to su znači tržišne informacije, mere politike sa drugim zemljama i još nekoliko drugih važnih pitanja koja ovaj zakon targetira. Kada su u pitanju tržišni standardi, vi znate dobro da mi sada radimo po poznatim standardima, ali praktično ovo će biti jedan dobar iskorak ka zajedničkoj poljoprivrednoj politici Evropske unije, gde ćemo na jedan adekvatan i zakonom predviđen način fino zaštititi naše poljoprivredne proizvode, vrlo transparentno ih obeležiti i to će svakako našim poljoprivrednim proizvodima, naravno i poljoprivrednim proizvođačima, dati šansu više za otvaranje novih tržišta, za poboljšan kvalitet i za ravnopravno učešće, odnosno ravnopravnu utakmicu na evropskom i na svjetskom tržištu. Ovaj zakon je u dobroj meri usaglašen sa onakvim zakonom kakav postoji u nivou Evropske unije, odnosno kakav prepoznaje zajednička poljoprivredna politika Evropske unije, međutim ne do kraja, pre svega u onom delu u oblasti vinogradarstva, vinarstva, on jeste kao takav prepoznati i jeste transparentan i dosta dobro usaglašen, ali u nekim drugim delovima uz pomoć projekata koji nas očekuju i uz pomoć naravno i zajednički rad sa našim udruženjima pre svega, čeka nas vreme kada sve ove stvari koje smo predvideli moramo zajednički da razradimo i naravno kroz neke dodatne još dopunske izmene i dopune ovog zakona u nekom periodu praktično najkasnije danom ulaska Republike Srbije u Europsku uniju, taj zakon imamo kao takav identičan sa onim koji funkcioniše na nivou EU. Ono što je možda važno, pored ovih standarda, rekao sam intervencija na tržištu, to je ministar više puta najavljivao, da bude jasnije, samo ovaj zakon predviđa četiri vrste intervencija na tržištu. Predviđa javne intervencije, predviđa podršku privatnom skladištenju, predviđa posebne intervencije i hitne intervencije. Pod hitnim intervencijama najprepoznatljivije je ovo sada trenutno možda što imamo ove intervencije kada je pitanje robna razmjena ili tako nešto vezano za intervencije Republičke direkcije za robne rezerve. Javne intervencije u perspektivi će omogućiti intervenciju države po unapred utvrđenim cenama, ali znači zna se šta će biti referentna cena, kako se određuje u kom periodu i tako dalje. Kada je u pitanju meso, da li je to juneće i svinsko, ono će moći biti predmet intervencije, ali samo oni trupovi koji će biti klasirani. Znači, u nastavku nas čeka projekat koji smo već započeli, u jednoj fazi smo ga završili, drugi projekat koji se nastavlja. Stari poslanice dobro sećaju da je nekada u vreme velike države Jugoslavije postojao taj standard i da smo imali na liniji klanja ocenjivanje polutki, znači trupova, određene klase i na osnovu toga išlo i plaćanje i tako dalje. Znači, na taj način prosto se razvrstava kvalitet i stavlja se do znanja jasno i poljoprivrednicima, znači da se prepoznaje kvalitet i način na koji se neko bavi ovom delatnošću. To je nešto što nas čeka, to je javna intervencija, privatno skladištenje, sama reč, vjerojatno vam je vrlo jasno šta podrazumeva, jeste finansiranje države skladištarima, odnosno klaničarima, da kroz neki vremenski period tu robu skladište i praktično da se izbalansira situacija na tržištu, sačeka bolje vreme, odnosno pravo vreme i na taj način interveniše ponovo sa tom robom. Šta imamo još? Ono što želim takođe da istaknem da je vrlo važno, ovu trgovinsku politiku sa trećim zemljama u zakonu je ostavljeno da stupa na snagu ulaskom Srbije u... Ovako se to ocenjivanje, malo da nam pojasniš, a ko ocenjuje?
otkupljivač, jel? Ne, postoji, različite države imaju različite modele, znači na nas... Ne, pusti različite države, nemoj samo da u zakonu piše da će otkupljivač da ocenjuje klasu, to će da bude katastrofa. Ne, to je svakako, to smo imali u vidu, ne zbog nepoverenja, nego uopšte, generalno, sagledavajući sve, zbog celokupno, tako je, radi objektivnosti. Na primjeru Danske, koji često ističemo kao jednu od najboljih zemalja kada je u pitanju svinjarska proizvodnja, tamo, na primjer... S Dancima po Danaca je vlasnik klanice i farmer su vlasnik farme u jednoj vlasnik klanice, njima je lakše. Tako je. A ako propusti da zaradi na klasi, na otkupnoj ceni, on će da zaradi na klanju i na preradi. Ako to sa Dancima... U pravu ste, to sam... Ja samo pitam, da li će u prilici da bude otkupljivač, kao što se dešava sa mlekom, to je vrlo, otkupljivač utvrđuje klasu, a time i cenu. Dakle, nemoj samo da vam se desi, to mora da postoji, i ne znam da li ste ugradili, da postoji ova referentna laboratorija ili neki deo koji će to što je ocenjeno da čovjek ako ima primetbu, da neko drugi vidi da li je primetba opravdana ili nije. Naravno. Nadam se da ste to predvideli. Ako dozvolite, znači, kao primjer Danske sam hteo da kažem da, baš zato što su oni vlasnici, veliki farmeri, vlasnici četiri najveće klanice, oni se dogovorili da njihovi, da farmeri budu praktično to kontrolno telo koje će biti na liniji klanja i da radi tu procenu. U drugim zemljama imate modele da druge organizacije to rade, mi smo ostavili to kao mogućnost, znači ministar će pravilnikom propisati da to bude kontrolno telo koje će biti ovlašćeno, ne svakako kako se zove da, znači to će biti kontrolno telo koje moraju imati svakako poverenje i proizvođači i klaničari, znači vrlo, vrlo objektivno, neutralno kontrolno telo koje će biti podložno bilo kakvoj kontroli, znači od one primarne do supervizije i tako dalje. Prema tome, nama je stalo da taj deo bude vrlo transparentan, vrlo objektivan, jer praktično, i da hoćemo, da ne kaže tako, ajde, da se izrazim malo levo i desno, neće moći, zato što mi te izveštaje moramo da šaljemo svakodnevno Evropskoj komisiji. Postoji jedna velika baza podataka u kojoj sve zemlje koje imaju taj sistem implementiran moraju na dnevnom nivou da šalju te podatke. Znači, prosto nama je stalo da poljoprivrednici pre svega... Ne, i sada, postoji sistem informacija sada, ali znači posle to postaje... Ne komisiju, kažem, Evropsku... A dobro. Generalno direktorat poljoprivrede Evropske komisije. Nama je jako stalo, pre svega, kažem, zbog opšte situacije i kroz ovo sve vreme pokazalo se da postoji tu dosta nepoverenja, da pre svega poljoprivredni proizvođači u taj sistem imaju puno poverenja i da bude jasno sa klasama kakvim raspolažu, znači odnosno ta ocena da bude definitivna, da bude vrlo jasna. Rekao sam za ove mere koje se tiču saradnje sa drugim zemljama, one će stupiti na snagu ulaskom Srbije u Evropsku uniju, te mere trenutno su u nadležnosti Ministarstva trgovine i tako je predviđeno, znači, zakonom da i dalje oni taj mehanizme koje imaju kada je u pitanju uvoz i izvoz prate, a da danom ulaska Srbije u Evropsku uniju te nadležnosti pređu kod nas. Želim da pohvalim jednu sjajnu meru koju ovaj zakon predviđa, a to je mera koja se tiče poboljšanja prehrambene navike dece. Verovatno ste čuli svi za meru školsko mleko i školsko voće. Mi imamo... Treba biti vrlo oprezan kada je to u pitanju. Ideja jeste da kroz različite načine finansiranja u svim školama ponovo je odluka, znači na vladi, da li će to biti predškolski uzrast, osnovno obrazovanje do 4. ili 8. razreda, praktično se deci uvede kao redovna užina voće i mleko, ili voćni proizvodi, odnosno mlečni proizvodi. Način na koji se sve to organizuje, postoji nekoliko takođe modela od toga da za početak će to država izdvojiti određena sredstva za određen broj škola i dece, a onda to kao i Evropa, prosto i roditelji ulaze u finansiranje, jedan deo troškova snose oni, praktično na dnevnom nivou imaju deca priliku da jedu, da konzumiraju kvalitetnije mleko i mlečne proizvode koje je posebno za njih koncipirano ili voće ili voćne proizvode. Znači, u najkraćim crtama, da sada ne bih detaljisao. Na kraju još da pomenem, pošto su tu predstavnici najvećih udruženja u Srbiji,
vrlo važna, jedna od vrlo važnih mera koje ovaj zakon predviđa jesu proizvođačke organizacije, nešto što treba vaš rad da nadogradi, odnosno da pređete u proizvođačke organizacije. Zakon predviđa kroz 5 godina mere podrške od strane ministarstva, odnosno vlade Republike Srbije. Pri tome ćete vi biti u obavezi da vaš plan rada predložite, da kažete šta želite u perspektivi da uradite i kako. 5 godina ćete biti finansirani i praktično od tog momenta postajete proizvođačka organizacija, ako sve bude, znači, odobreno, proizvođačka organizacija koja će moći da znatno kvalitetnije radi na tržištu. To je ideja. Ideja je da se vaš rad unapredi, da postanete poslovna udruženja i da praktično od, pored toga što imate članice koje se bave jednim poslom, znači kao primarni proizvođači, uvežete u ceo taj lanac i otkupljivače i prerađivače, tako da prosto se pokuša na taj način napraviti jedna zdrava priča, jedan dobar lanac, veza, da se unapred dogovara, da imamo registar proizvođača voća i povrća koji će biti obavezan za, da kažem, srednje i velike, ne ove male, i koji će vrlo transparentno reći ko šta radi i kako radi. Zakon predviđa, nadovezat ću se na to, mogućnost obaveznog ugovaranja. On neće biti za sve vrste proizvoda obavezan, ali ministar možda propiše i praktično će te vrste ugovora dati neku sigurnost, znači, primarnim proizvođačima kada se dogovore sa otkupljivačima ili prerađivačima oko uslova, znači to će biti neka vrsta obaveze, odnosno odgovornosti kada se nešto dogovorite, da to mora biti ispoštovano. Mislim da u tom pravcu je nešto i ministar objašnjavao. Ja se nadam da samo u ovako kratkim crtama sam bio dovoljno jasan, a za sva posebna pitanja i vezano za ove, za ovih nekoliko oblasti koje sam samo apostrofirao, ja sam na raspolaganju, pa ću dodatno odgovoriti. Hvala što. Zahvaljujem. Gospodin Miletić, izvolite. Zahvaljujem se, predsjedniče, uvaženi kolege, dragi predsjednici Ministarstva poljoprivrede. Evo, ja sam na prošlom odboru već je bio nagovešten ovaj zakon kojim se reguliše tržište za poljoprivredne proizvode. Vi ste ovde rekli određene stvari koje su, što se kaže ovako, najbitnije. To je sve okruglo ponatjoše, puno stvari se ne razume što ste sve rekli, ali u krajnjem slučaju zakon će biti takav da verovatno neke stvari ćemo poboljšati, što ne znači da možda ima potreba neke stvari i da se dopravljaju. Konkretno, sve se ovde svodi na to tržište poljoprivrednih proizvoda koje je bilo ranije u periodu kada je bili pre ovog veka, prošli vek, kada smo imali organizovan i otkup, organizovan sve, smo imali organizovan na najbolji način gde je svako znao gde mu je mesto. Sad dolazi u situaciju da se puno stvari ne znaju. Stočni fond, mogu da kažem da opada, to govori za ovaj deo jugoistočne Srbije, odakle ja dolazim. Organizacija i pomoć tim ljudima stiže kasno, da ne pominjem, baš sad nije to ni vremeno mesto da ljudi koji imaju veći broj grla stoke, još im je isplaćena ta subvencija, konkretno ima, to ću kasnije možda i vama reći, ali iz Knjaževca ljudi koji se bave stočarstvom imaju preko 80 krava, još nisu dobili te subvencije vezano za njih, koje bi njima spasilo u te situacije, ali to je jedan od primera koje možemo kazati. Ja još jednom ću podržati predlog ovog zakona zato što je ovo početak definisanja određenih stvari, date mogućnost da se odradi ta standardizacija, standard kvaliteta, to je nešto što je pozitivno, gde verovatno to će imati samo oni koji to mogu da ispune, odnosno koji imaju mogućnosti i financije to da odrade. Veliki broj malih proizvođača oko ovog bi trebalo da se više upozna kroz udruživanje, s tim što je potrebno da se već akcent stavi da i ta udruženja koja postoje, da se fokusiraju malo na jugoistok Srbije, ne samo da bude to sutra, bude samo neko da bude na broju, nego da se nešto zajednički radi, da se obezbede donekle slični uslovi za razvoj, za rad. I mislim da je to pozitivno još jednom. Javne intervencije, to je vezano što država možda pomogne, to je normalno ispravno. Hitne intervencije, to je još nešto što smo imali prethodni period, da se traži način da se odradi problem sa plasmom mleka, proizvodom mleka, proizvodom mesa, svega onog što je došlo do toga da veliki broj naših ljudi i prodaju, to je ta svoje grla, a ta posla se grla kupe, to je malo teže, ili da se ne zakolju.
Tako da mislim da je ovaj zakon potreban i sa ova još dva zakona koje su rekli, koje su, to su antikrovni zakoni, nadam se da će dati rezultata. Mogli bi još jednom, još puno stvari da kažem, ja ću samo da pitam to što jeste i gospodin Marijan rekao vezano za te komisije, ta tela, da li će tim telima imati mogućnost da dođu ljudi da budu prisutni preko tih udruženja, gde je sada prisutni Zoran, koga znam od ranije, od pre 10 godina se znamo, i njegov kolega koji stvarno se bore za te naše poljoprivredne proizvođače, oni to rade sa srcem, dušom. Rezultat toga mislim da nije ništa vidljiv. Znači, mogli bi malo više na tome da radimo. I ovde smo sad na odboru, govorimo o nekim stvarima, o zakonu koji je stvarno nešto novo, ali nadam se će dati rezultata vezano za kompletnu našu poljoprivrednu proizvodnju sa akcijom na jugoistočni deo Srbije, gde je stvarno velika i teška situacija i loša situacija što tiče i poljoprivrednog stočarstva, a priroda nam je dala sve da možemo tamo od toga da živimo, ali situacija je takva da sada samo najjače opstaju i zbog toga mislim da u okviru ovog imate uvek mogućnosti da se malim tim proizvođačima, tim malim, koji imaju mali broj grla stoke, male površine pod određenim voćnim zastavima ili tako, da i njima kroz određene programe se može pomoći, jer bez njih, verujete mi, ti sistemi veliki, kad bude malo teže, oni ne možda opstanu, ipak opstaju ovi najmanji i oni su nam spasili, što se kaže, zemlju našu kada je bilo najteže. Ja ću podržati predlog ovog zakona zato što bi za to pozitivno, s tim što ovo što sam rekao, o nekih stvari možemo još razgovarati, ali mislim da se mnogo veći akcenat mora staviti ne samo retorički, ne samo ovako kroz ovakve diskusije, nego i direktno na terenu, da se ljudima koji žive od poljoprivrede, žive od sela, da ono što se kaže da se njima to ispoštuje, da se njima da mogućnost da to mogu lakše da dođu do toga i da to lakše i da lakše aplikuju određene stvari, normalno da se to njima isplati u prvom planu, zato što to je za njih životna egzistencija. Još jednom, mislim da je ispravno, glasat ću za ovaj predlog zakona, zato što je to sada trenutno neophodno i da će to biti sigurno neki podstrek i za organizaciju i otkup i svega ono što je na teritoriji Srbije, sa akcentom, ponovo kažem, za ona najteža, na područja gde je najteži život i gde najteže se živi. Hvala još jednom. Gospodin Kovačević, izvolite. Dame i gospodine, naravno ću glasiti za predlog ovog zakona i ovaj zakon koji svakako pretpostavlja će doneti dobro poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji. Ja dolazim iz jedne druge oblasti, u stvari uvijek spajam ekonomiju i poljoprivredu zato što mi je to nekako povezano u životu. I kada pročitam kako glasi ovaj zakon, onda ja imam tu ključnu nedoumicu koja kaže da ovim zakonom mi uređujemo tržište poljoprivrednih proizvoda. Ja ne mogu da se setim iskreno kada sam zadnji put pročitao u nekoj literaturi da je uređenje nekog tržišta bilo uspešno. Prosto mi možemo da definišemo neke pravce kretanja, možemo da menjamo stvari, možemo da odlukama državne intervencije učinimo da u jednom trenutku problemi budu drugačiji, ali da uređujemo tržište, to je izraz koji mislim da nije adekvatan, da budem najkraći. Zato što zamislite sad da donesemo zakon o uređenju tržišta automobila, to je uži pojam. Uređenju tržišta nekretnina, to je takođe uži pojam. Kada nešto uređujete, a to radite iz ugla Ministarstva, Odbora za poljoprivredu, državne uprave, kako god, vi u stvari menjate stvari. Na tržištu ste postigli nešto što je posledica slobodnog funkcionisanja tržišta, ponude i tražnje. I onda vi nekim svojim merama činite da taj u suštini prirodan ciklus koji postiže se na tržištu, što je posledica laissez-faire i načina funkcionisanja ljudske vrste generacijama, menjate sredstvima koji potiču iz države i trošite državne resurse i menjate na nečiju štetu. Možda na štetu proizvođača, možda na štetu potrošača, ali ovde se zanemari da kada nešto menjate, u stvari uvek neko plaća veću cenu. Ovo je početak. Ovo je početak procesa u koji mi ulazimo i ono što ja uvek volim da kažem i da ističem, mi treba da se učimo na iskustvima. Na iskustvima Evropske unije, na iskustvima Kine, na iskustvima Rusije, na iskustvima dobre prakse koje postoje svuda u svetu. I nekako sam skeptičan kada slušam o tome kako je bilo u prošlom veku, pre 30 godina, pre 40 godina. Mi smo bili u društvu koje je bilo ekonomski neodrživo. Možda nekom je bilo lepo,
ali u tom vremenskom sistemu u kome su postojali neki mehanizmi, to ekonomski nije bilo isplativo. Da se vratim, tržište za manje sve. Suština. Što se manje država menja i što se država manje meša, u stvari imate dugoročno stabilniju proizvodnju, stabilniju potrošnju, imate stabilnije ekonomske odnose. Možete trenutno stvari da promenite, ali će neko platiti cenu. I ja se potpuno slažem da mi imamo drugačiji način ishrane dece u osnovnim školama, u vrtićima, to je za mene potpuno prihvatljivo, ali je to stvar svesti roditelja pre svega. I u redu je ako hoće država da interveniše pa da podeli besplatnu jabuku, besplatnu borovnicu, besplatno mleko, to je meni u redu. Ali mi nije u redu ako terate roditelji da to plaćaju iz svojih sredstava. A to ste na kraju naglasili. Što suštinski meni jeste negde problem. Ne zato što ne mislim da je to dobro, nego mislim da roditelji imaju pravo da sami biraju i sami odlučuju. To je meni uvek iznad svega. Ovaj zakon će svakako doprineti promenama u poljoprivredi u Srbiji. Ali ovo je mali segment ili veliki segment koji utiče na funkcionisanje poljoprivrede u Srbiji. Srbija je i poljoprivreda u Srbiji komplikovan i celovit sistem. Menjajući male stvari ili velike stvari, u stvari ne menjajući sistem i ne prilagođavajući ga u potpunosti, uvek ćete doći u situaciju da nešto popravite, a možda na drugoj strani nešto pokvariti. Nemojte da zaboravite nikada smo mi deo globalnog poljoprivrednog sistema i globalnog ekonomskog tržišta. Ma koliko se mi uvek pozivali na Evropsku uniju. Evropska unija danas u oblasti poljoprivrede jeste nama bitna, ali na globalnom nivou Evropska unija u oblasti poljoprivrede predstavlja relativno mali proizvođač. Pitanje je kako će se stvari dešavati u narednom vremenskom periodu i kuda svet ide. I da završim. Ovo je svakako pomak. Ovo su stvari koje treba da se donesu. Ovo su stvari koje će doneti nova iskustva i proizvođačima i potrošačima. Na osnovu tih iskustava koje budu, a nadam se da će uvek biti pozitivna, verovatno ćemo menjati stvari. I naravno sam tu da podržim ovaj predlog zakona, pa onako se zvao i predlog za uređenje tržišta poljoprivrednih proizvoda i znam da smo tek na početku ovog procesa i da taj proces u narednom vremenskom periodu treba da doprinose da poljoprivredni proizvođači i cela Srbija izgleda drugačije, ali nikad nemojte da zaboravite da od nas ne potiče ekonomija i da moramo da se osvrnemo iza sebe, makar i u poljoprivredi, a ne samo u poljoprivredi, nego svuda, na iskustva koje traju stotinama godina i rješenja koje su tu, a ne da nam se čini da sve potiče od nas i da ćemo mi da smislimo genijalno rješenje. Zahvaljujem. Ovako, od poslanika se niko nije prijavio što se tiče tržišta. Ovaj zakon se odnosi samo na tržište poljoprivrednih proizvoda. Vi imate jedan problem u predlogu ovog zakona, zbog čega bi trebali da vam vratimo zakon, kao što smo svejedno to vratili ministru policije zakon o odbrani od grada. Ja ne mogu da nađem da li je zakon usklađen sa evropskim zakonodavstvom. Recimo, ja kad predložim zakon, u obavezi sam da navedem da li je zakon u skladu sa evropskim zakonodavstvom. Ja ovde u obrazloženju to ne vidim, možda ste negde naveli kroz članove da je u skladu sa evropskim zakonodavstvom. Ima posredovanje finansijska sredstva za sprovođenje zakona, pre toga imate... Ne, slušajte, ovde u predlogu zakona u obrazloženju, nemojte mu i o izveštaju govoriti, nemojte me zbunjivati, dakle, izveštaj je nešto drugo. A predlog zakona sadrži predlog i sadrži obrazloženja. U okviru obrazloženja mora da stoji da li je zakon u skladu sa evropskim zakonodavstvom. Nadam se da ste konsultovali ljude koji se bave evropskim zakonodavstvom i da ovaj zakon, koliko ja vidim, jeste u skladu sa evropskim zakonodavstvom, a Evropa posebnu pažnju posvećuje poljoprivrednoj proizvodnji, odnosno sigurnosti i predvidivoj poljoprivrednoj politici. Poljoprivreda ne može biti prepuštena samo surovom tržištu. Dakle, u okviru tržišta postoji i tržište poljoprivrednih proizvoda i posebnu pažnju Evropa posvećuje poljoprivrednoj proizvodnji. Ima mehanizme kojima uređuje tržište, uključujući i velike podsticaje, koji su, recimo, 45% evropskog budžeta je godišnje se izdvoji 60 i nešto milijardi kojima se podstiče i stimuliše poljoprivredna proizvodnja, čime se utiče na tržište.
Ja verujem da ste vi ovo na određen način propisali zakonodavstvo Evropske unije i ukoliko je to dobro za evropske farmere, verovatno će biti dobro i za naše, s tim što? Vi morate da radite sledeće, da u narednom periodu napravite predvidivu poljoprivrednu politiku i to vam mnogi zameraju, uključujući recimo i revizora koji čovjek nije iz poljoprivredne branše, ali vam je na određen način zamerio da nemate predvidivu poljoprivrednu politiku. Mi se ponašamo u skladu sa našim ovlašćenjima kao narodni poslanici. Mi vama odredimo koliki vam je budžet i ukupno u ovom trenutku... Zašto to radite? I on je u ovom trenutku negde, poljoprivredni budžet na nivou 500 miliona evra, od čega rebalansom budžeta 400 miliona ide za podsticaj. Znači, mi to odredimo i onda je sve u vašim rukama. Vi pravilnicima ne smete mnogo da menjate i da šarate po poljoprivrednoj politici. Da vas podsjetim da Evropska unija ima predvidivu poljoprivrednu politiku koja traje po 7 godina. Znači, posle 7 godina oni vrše korekciju prethodne poljoprivredne politike, pri tome nikad ne prave grube zaokrete, da ne bi slomili kičmu ove amandmane što ćemo mi usvojiti, to je upravo zbog pčelara i upravo zbog toga da bi se napravio neki kontinuitet u toj poljoprivredi. Vi imate u nekim merama da ste neke mere ove godine apsolutno izbrisali, a da su prošle godine postojali. Sada ja vama postavljam pitanje iz ugla jednog poljoprivrednog proizvođača. Vi kad uzmete poljoprivrednu politiku i kad uzmete jedan period 7 godina kao Evropska unija, ona je u Evropi zna da je bilo da kupi traktor ove godine i da kupi treće godine, da će on imati pravo na podsticaj, recimo kod nas je to 50 do 65%. On je siguran da ne mora da kupi odmah prve godine na juriš i da se zaduži, već može da raubuje stari traktor koliko može, da skupi novac i da treće godine pod istim uslovima kao ove prve kupi. U tom sedmogodišnjom periodu on je siguran i bezbedan da osnovne mere propisane njihovim pravilnicima će da rade. Vi imate pravilnike ove godine imaš pravo, do godine nemaš pravo. Ove godine ćemo biti jednogodišnji program za mlade, do godine ćemo imati dvogodišnji program za mlade. Dakle, to je lutajuća poljoprivredna politika koja ne može dugoročno da rezultate. Ovaj zakon u skladu sa evropskim tim pravilima može da izuzetno dobre rezultate, ali u skladu sa ponašanjem Ministarstva poljoprivrede, ne samo za vreme ovog saziva, prošlog, pretprošlog i tako dalje, a to pratimo od 2000. godine, znači i od 90. čak. Znači, svaki ministar je, ne menja se poljoprivredna politika spram ministra i tako dalje i administracije koja dolazi u ministarstvo. Vi morate imati osnovne mere koje važe za sve poljoprivrednike u periodu od 7 godina. Posle 7 godina vi možda vršite korekcije ili onaj ko dođe na vaše mesto može da vrši korekcije, ali bez te dugoročne poljoprivredne politike to nećeš imati. U izuzetno dobar zakon kada pročitam, ne znam da će pod ovim uslovima on biti sprovodiv ukoliko to bude nekih raznih balansiranja itd. Inače, poljoprivredni proizvodi nigde u svetu ne zavise od surovog tržišta. Ono što ja vama predlažem, da izmenom i dopunom zakona obezbedite sredstvo, koliko zna naredni period neki, da razmotrite mogućnost da uvedemo, recimo, poljoprivredni dinar. Da svaki prehrambeni proizvod i poljoprivredni ima jedan dinar. Jedan obični dinar na artikl. Na bilo koji artikl da bude jedan jedini dinar koji će ići u kasu radi obezbeđivanja stabilnosti tržišta poljoprivrednih proizvoda i uopšte celog tržišta, jer takav način su sigurni i prerađivači, i potrošači, svi. Da obezbedite sredstva, recimo, danas se proda najmanje 10 miliona artikala poljoprivrednih. Recimo, ljudi moraju da kupe hleb, mleko, ovo i tako dalje. Jedan dinar nije velika suma za sve nas. Nije velika suma, ali to mora da donese od 10 do 20 miliona dinara dnevno. Pa to pomnožite sa 365 dana i dobit ćete recimo 7 milijardi. Vi sa 7 milijardi možete poljoprivrednicima da obezbedite razne stabilnosti i intervencije koje možete na razne načine signalizovati, koje možete da upumpate kao što ste to radili u stočarstvu, pa kada ste dodali novaca da pri tome ne morate u toj kasi te pare da potrošite, ona može da stoji u banci i tako dalje, samo u trenutku kada vam to treba, zahvatite malo rukom, isplatite kao što ste to radili u govedarstvu i to je dalo sjajan rezultat zato što je meso za izvoz odvađeno
i to je rezultiralo boljim skokom cena, boljim nego kad ste to radili u zamenu, ne znam, konzerve, kukuruz i tako dalje, gde ste posle svake intervencije imali špekulaciju koja je dovodila do pada cena, ovo što je govorio gospodin Kovačević, da može to i negativno da reaguje, da reakcija bude na tržištu. Uvedite jedan jedini dinar, mi ćemo vas podržati. A ne znam zašto ovo poljoprivredno udruženje nemaju takve neke ideje. Mi ćemo podržati tu ideju da skupite, recimo, skupit ćete 7 milijardi. Sa 7 milijardi, recite mi koliko ste potrošili sad za goveda, jedno 100-200 miliona. I time ste uravnotežili cenu. Da ste to imali, recimo, po pitanju krize svinja, da ste uspeli da intervenišete sa nekoliko stotina miliona i tako dalje, vi bi poboljšali cenu svinjskog mesa u tom periodu. Dakle, ne morate novac da trošite svaki dan, trošite ga samo u izuzetnim situacijama, možda ga skupljate i više godina i može ta suma da raste, možete na određen način to i da ako vam nije potrebno, da na određen način okamatite i tako dalje. Postoji više načina, ali mislim da je najbolji način da svi mi koji jedemo obezbedimo stabilnost tržišta i nama i poljoprivrednim proizvođačima. To bi bila neka moja ideja koja bi se kroz neke izmene i dopune zakona. Jer vi ako budete čekali sredstva ministarstva finansija, ministra finansija uvek je malo stipsa, vi ćete onda imati problem. Ako budete imali neki fond kojim ćete samostalno moći da gazdujete i koji će se puniti iz trgovine, vi ćete onda imati stalni priliv tog novca i moći ćete da intervenišete, da očuvate sve ovo što ste predvideli. Zakon je sjajan, ali u našim sadašnjim uslovima, dok se mi ne naučimo, razumeš, nekoj stabilnosti, ja se mojim da će vam biti teško provodio. Naravno da ću ja da podržim zakon, ali vam predlažem da obezbedimo neka sredstva koja će sama po sebi svake godine davati rezultat i nećemo zavisiti od ministra finansija, pri tome ne kritikujem, svaki ministar finansija treba da bude malo šparađija, odnosno da pogleda da ušpara gde god može. Mislim da šparanje na poljoprivredi nije dobro. Najslađa je voćka iz sopstvenog voćnjaka i najslađi proizvod je iz sopstvene bašte. I mi to moramo da držimo zato što taj prehrambeni suverenitet u ovom regionu donosi i određenu političku moć i to ste za vreme pandemije mogli da vidite i mi treba svi koji koristimo hranu da zahvalimo onim učenicima koji tu hranu proizvode u daleko nepovoljnijim uslovima od evropskih proizvođača, ako se slažemo. Ako obezbedimo iste uslove našim poljoprivrednicima, daj Bože da uđemo u Evropsku uniju, moj program je od 90. godine bio Evropska zajednica, daj Bože da uđemo što pre u Evropsku uniju, ja tvrdim da bi naši seljaci pod istim uslovima kao evropski, da posluju, za nekoliko godina zgazili, jer su navikli i na muku i na nevolju, veoma su sposobni vešti, zgazili bi ove evropske farmere, dakle pravili bi daleko bolje rezultate pod istim uslovima kao oni. E to je ono, a vi ste se prijavili neko od gostiju, pa ćemo posle dati reč predstavnicima dva udruženja. Hvala na svim pozitivnim komentarima, naravno i kritikama. Dužan sam samo nekoliko odgovora. Uvaženi poslanik Kovačević je apostrofirao tržište kao vrlo bitno. Naravno, tržište je sve. I slaže se sa tom konstatacijom da zakon ponude i tražnje uvek mora biti broj jedan. S druge strane, vi znate i na nivou Evropske unije, vi ste rekli da nije Evropska unija sve. Znate dobro da minimum 50%, kada u pitanju poljoprivredne proizvodnja, minimum 50% saradnje, odnosno izvoza, mi imamo sa Evropskom unijom. Znači, ko je sada nama tu bitan, ko ne, ja zaista ne bih da ulazim. Mi imamo obavezujuće sporazume i SSP i sporazum o slobodnoj trgovini sa Evroazijskom unijom i CEFTA-u i EFTA-u i sporazum sa Kinom i arapskim zemljama i tako dalje. Znači, nama je to sve poznato. Iz tog razloga mi u saradnji, u dogovoru sa poljoprivrednim proizvođačima, odnosno njihovim udruženjima, često imamo te ozbiljne razgovore i na njihovo insistiranje da se lako i jednostavno donese neka odluka vezano za zabranu izvoza, uvoza, za ne znam ja neku intervenciju, to ne može tako. Znači, vrlo, vrlo tu transparentno nastupamo, oni to dobro znaju da uvek se trudimo da nađemo rešenje, da im pomognemo, ali u svemu tome treba biti pametan. Znači, ne možete neke odluke donositi jednostrano, a da to nema za posledicu ili da ne reflektuje nekom drugom posledicom ili lošom nekom kontraodlukom. Prema tome,
ovaj zakon za početak će pružiti mnogo šanse. Koliko mi, predsednik odbora, jako to dobro rekao, zakon je dobar. Znači, koliko mi budemo sada tu svesni, koliko budemo svi zajedno imali snage da uđemo u ceo taj, po znacima navoda, problem, da to uredimo na pravi način, nama će biti lakše. Moramo poštovati SSP, imamo neke obaveze koje smo preuzeli, ali Evropska unija jako dobro prepoznaje zaštitu svojih poljoprivrednih proizvođača. Nikada nije to transparentno, nikada to nije tako jasno da kaže sad nama ovog momenta odgovara, pa ćemo mi da donesemo neku odluku koja nije prepoznata, ali kada se to lepo uvije, kada se donese dobra odluka protiv koje ne možete da kažete ništa, a ne kršite neke sporazume i principe, onda tu vam ne može niko ništa. Iz tog razloga, određeni registri koji će biti uvedeni, nadam se da će kroz vreme pokazati koji su to proizvođači, ko su trgovci, takođe ove intervencije, da će samo oni trupovi koji su u nekoj klasi biti predmet intervencije. To će motivisati poljoprivredne proizvođače da se bave kvalitetom. Uz naravno subvencije su nešto, poslanik Miletić je pomenuo subvencije. One uvijek treba da budu redovne u skladu sa budžetom, treba da, najvažnije je to. Znači, mi uvijek možemo da podržimo ideju da svi oni koji podnesu zahtev budu ispoštovani. Ja ne bih da sada zaista širim priču u tom pravcu, budžet je ograničen. Znate kako radi pokrajinski sekretarijat, kako mi radimo. Ideja je uvek da se pomogne poljoprivrednom proizvođaču. Ljudi su i tu istrpljivi i čekaju, ali kroz intervencije će se takođe pokazati, znači, ko će biti predmet te intervencije, ko ne. Poljoprivredna udruženja će imati ozbiljnu šansu, znači da kroz 5 godina uz finansiranje države iz budžeta dobije određena sredstva za svoj rad, za unapređenje poslovanja, ali takođe će biti obavezi da izveštavaju svake godine u odnosu na onaj plan koji su dostavili, šta su to uradili, koliko su uradili. Znači, neće nikome država dati pare na lepe oči, reći evo ovo vam je za udruženje, kad prođe 5 godina nikome ništa. Znači, neko će biti obavezan da ono što za čega se obavezao je dobio pare, da to bude implementirano, da to bude urađeno i da to onda udruženje zaista predstavlja sutra i na nivou Evropske unije proizvođačku organizaciju koja ima neku težinu. Nema njih puno, nije to lako. Znači, u Italiji ima svega nekoliko, primjer. Znači, govorimo o voću, primjer. Prema tome, da je to sve lako, nije. Ali ako im budemo imali dobru saradnju i dobro razumevanje i udruženja, političku podršku i zajedno se uhvatili u koštac, mi smo te neke pravilnike vezano za klasiranje trupova, kako se neko imali nekada. Ljudi imaju, znači, klaničari naši imaju tu opremu. Najveći deo ne koristi. Znači, samo je stvar u tome da se stekne poverenje da kada neko svoje životinje isporuči, one odu tamo na liniju klanja, kada se odradi to ocenjivanje, zaista i poljoprivredni proizvođač i klaničar i svi u sistemu budu sigurni da je to, da niko ne sumnja u validnost svih tih podataka i da na osnovu toga se neke ostale stvari nadovežu i da bude cela priča na zadovoljstvo svih. Prema tome, način na koji ćemo to odraditi biće definisano dodatnim podzakonskim aktima kojima će učestvovati poljoprivredni proizvođači, reći svoju reč šta bi to za njih bilo dobro i nadam se da ćemo kao i uvek naći zajednički odgovor, odnosno rešenje na to. I na kraju, samo vezano za ovo školsko mleko i školsko voće, ja nijednog momenta nisam rekao, niti ovde zakon predviđa obaveznost toga svega. Da budemo jasni, ja sam pomenuo učešće roditelja, zato što je to model koji je u određenim državama prepoznat. Prosto roditelji vođeni svešću i željom i voljom žele da učestvuju u delu finansiranja tih troškova i prosto kroz školske odbore donose te odluke i na taj način učestvuju. Niko nema ideju da nekom roditelju nametne to kao dodatni trošak i da kaže to moraš. Prema tome, kada sam pomenuo roditelje i način sufinansiranja, to je samo jedan od modela. Ako država bude imala dovoljno para ili se opredeli da sve to snosi kao trošak, zašto da ne? Prosto, to je isto takođe stvar dogovora i stvar o kojoj treba pričati i o kojoj treba još neke detalje videti. Hvala. Zahvaljujem. Predstavnici udruženja, molim da neko pomogu da se prijave. Molim? Ček, imamo još jednog poslanika, jel? Tako, sačekajte, molim. A ne, to se prijavio. Da. Dobro, predstavite se, gospodine Zorane. Izvolite. Predstavite se. Da se predstavim, ja sam Zoran Milićević, predsednik upravnog odbora SPAS-a, odnosno Sabora proizvođača agropride Srbije sa sedištem u Kraljevu. SPAS-a okuplja preko 50 raznih udruženja,
gde je 2012. godine bilo na formiranju preko 42. Prvenstveno, sasvim je dobro što se donosi zakon o uređenju poljoprivrednih proizvodima, ali smo nezadovoljni primetbom ministarstva zašto se nas nisu zvali. Zahvalnost predsedniku Skupštinskog odbora za poljoprivredu koji nas je pozvao i u zadnjem trenutku da stavimo određene primedbe. Prvenstveno, odmah da kažem da podržavamo predsednika odbora za poljoprivredu i da bismo mi ovaj zakon vratili na doradu. Prvenstveno, ovde neke stvari, znajući iskustva ranijih godina gde smo potpisali ugovor SSP i da imamo niz negativnosti, gde su nam ruke vezane, mnogo smo iskusili negativno, jer šta je Evropu interesuje? Interesuje tržište Srbije. Prvenstveno mi se zalažemo godinama da u našim trgovinama, i to podržavamo da ovim zakonom se reguliše, da se jednostavno domaća proizvodnja baci akcenat na domaću proizvodnju i da se ona obeleži. Kao što je Slovačka uvela preko 70% svojih proizvoda da moraju trgovinske kuće imati na svojim rafovima. Prvenstveno kažem, ovde niz nekih stvari koje smo mi mogli u zadnjem trenutku da uočimo i recimo, ako su mali poljoprivredni proizvođači koji čine gro proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje u Srbiji, morat ćemo dati niz predloga, jer ovde, ako se mali poljoprivredni proizvođač ne pita i ne da sugestije i primedbe, on će vrlo brzo nestati. Pogotovo što u zadnjih godinama stočarstvo je kod nas uništeno od 30 do 40%. Konkretno, ovde neke stvari, pa se vezuje da treba intervenisati kad dođe do poremećaja i to je sasvim dobro, ali neke predloge, recimo, radne grupe se ukidaju, mi ne možemo to podržati, a ministru se daje neograničeno ovlašćenje da on može sam predlagati. Znači, bez radnih grupa ne može, gde su uključena razna udruženja. Znači, to je naš predlog i da, do poremeće na tržištu smatramo da privatni skladištari imamo izuzetno loše iskustvo, pogotovo robne rezerve koje su u zadnjih godinama imale, da to neće dobro funkcionisati. Prema tome, smatramo da tu ima niz nekih predloga koje bi da se doradi. Nama je žao što je ovo kratko vreme, ali, kažem, privatna skladišta nismo za to da to budu u ovom zakonu uključeni. Ja ću toliko samo kratko, pošto nas ima i od nama je vreme ograničeno, dati Jovici Jakšiću reći iz NAPS-a, pogotovo tu su Slobodan Ilić iz odgajivača, predsednik udruženja odgajivača simentalske rase, Ferenc Major iz Bačke Topole, koji je predsednik udruženja odgajivača svinja, i Mišo Živković, predsednik Saveza malinara. Čeka nas tu mnogo ljudi, ali kažem, još samo po neki predlog da damo. Hvala. Još minut i više. Drugi predstavnik udruženja, isto predstavite se zbog snimanja. Dobar dan, ja hoću da vas pozdravim, ja sam Jovica Jakšić, hoću vas pozdravim ispred Nezavisne asocijacije poljoprivrednika Srbije što ste nam omogućili da prisustvujemo ovom odboru. Mislim, o nama ne moramo puno vam pričamo, to nas vi ne znate sa televizije, mi smo oni koji su svaki traktor na ulicu koji vidite se buni, to je naš. Tako, mislim, uvek smo imali razumevanja i uvek smo dolazili do nekog kog dogovora i nalazili zajednička korešenja kako sa vama, tako i sa Ministarstvom poljoprivrede. Što se tiče ovog samog zakona, koliko smo mi uspeli da ga analiziramo i pročitamo, ajde, krenut ćemo prvo sa onim što je pozitivno. Vi znate da smo imali velike problema na terenu, gde smo imali, na primjer, bio jedan slučaj gde nam 5000 tona naše robe nisu platili, mislim, niko od nas nema to individualno, to je veoma ogroman novac, ako znamo da je jedna tona na, ne znam ja, da je 100 evra, to je znači neki pola miliona evra. Imamo puno otkupljivača koji su ili otišli u stečaj ili nisu platili robu. Tako da ovim zakonom, koliko smo pratili, bit će to regulisano i
Mislimo da treba preciznije da se odredi ko sa kolikom robo, ko koliko otkuplja robe da toliko mora da ima garancije. Da li će to biti bankarska garancija ili bilo kako, ili će to država garantovati za to. Znači, mi želimo sa tim da budemo obezbeđeni. Takođe, pozdravljamo to što je zakon usaglašen sa zakonom Evropske unije. Znači, mi da bi bili ravnopravni sa farmerima iz Evropske unije, znači, moramo imati zakone koji su usaglašeni sa njihovim. Međutim, tu ima jedna veoma bitna stavka koja je, kao što mi iz Vojvodine kažemo, gde su tu novci? Znači, ko će finansirati to sve što bude? Ako gledamo, znamo i sami koliki je budžet Ministarstva poljoprivrede, znamo i sada da sa tim ne može da rasporedimo koliko je nama potrebno. Znači, trebalo bi tu nešto i da se doda. Sad sam čuo jedan veoma interesantan predlog, na primer, gospodin Rističević, što je predložio, tako da nam to delo je veoma, veoma interesantno. Znači, ispašće da ćemo mi sebe sa nekim malim iznosom novca finansirati, gde će ići u budžetu i gde će to sve moći da se finansira. Takođe, zakon delo je onako okviran i mislim da će tu morati veliki akcijan da se stavi na ta podzakonska akta, gde će tu morati te neke stvari da se preciziraju i da se dovedu malo bolje u red. E sad, koliko će to biti efikasno i na koji način, to ja mislim da će to sve ići u hodu i videti kako će delovati sam zakon na terenju i kasnije da će moći da se menjaju podzakonskim aktima ili pravilnicima, uredbama, kako već ide. Takođe, to je Zoran što je rekao, mislim, to bi isto podržao, trebalo bi... Znači, to da se, mislim, ne kažem da u sad je bila praksa da se uključe poljoprivrednici, da čujete njihov glas, znači njihovu sugestiju, da oni kažu šta se na terenu, naravno, bilo do sada, ne osporam. Znači, da, što, to, mislim, ne bi više da ovo je, znači, da ne oduzimam previše vremena i da pričam, da još jednom hvala vam na prijemu, toliko od nas. Zahvaljujem. Završili smo prvu tačku. Sada zbog procedura u kome ima, zato što prvo moramo da usvojimo amandmane, da predložimo amandmane, usvojimo amandmane. Nema veze, oni su... Molim, sačekajte malo, Branka. Da bi mi usvojili zakon u načelu, prvo idu amandmani odbora, pa ćemo onda da usvojimo zakon u načelu. Ako usvojimo zakon u načelu, onda... Amandmani odbora dolaze onda nekako naknadno. Znači, prvo ćemo da usvojimo amandmane, pa ćemo glasati o amandmanima i onda o zakonu na čelu, tako? Da. Složili smo. Evo, ako ja ću da pročitam, kao gospođa Kalanj nekada, ovako, kaže naslov iznad člana 30a, mere podrške za uređenje tržišta u sektoru vina. Član 30a, odborski. Radi realizacije mera podrške za uređenje tržišta u sektoru vina, vlada donosi program mere podrške za vino, koji naročito sadrži period za koji se donosi, zarez, vrstu i opis mera podrške uređenja tržišta u sektoru vina, zarez, uslove za ostvarivanje mera podrške, zarez, ciljeve i dinamiku sprovođenja tih mera, zarez, kao i način finansiranja. Program mera podrške za vino objavljuje se u službenom glasniku Republike Srbije. Pravo na korišćenje mera podrške za uređenje tržišta u sektoru vina, zarez, u zavisnosti od vrste mere, zarez, ima 1. Proizvođač grožđa koji je upisan u vinogradarski registar u skladu sa zakonom koji se uređuje vino. Pod 2. Proizvođač šire, zarez, vina i drugih proizvoda koji je upisan u vinarski registar u skladu sa zakonom kojim se uređuje vino. 3. Proizvođačka organizacija, odnosno udruženje, proizvođačka organizacija, zarez, odnosno udruženje proizvođačkih organizacija, zarez, odnosno međugranska organizacija osnovane u sektoru vina, zarez, koje su priznate u skladu sa ovim zakonom. 4. Udruženje proizvođača grožđa, zarez, odnosno šire, zarez, vina i drugih proizvoda upisano odgovarajući registar u skladu sa zakonom koji se uređuju udruženja. 5. Pravno lice registrovano u Agenciji za privredne registre za destilaciju, zarez, prečišćavanje i mešanje pića. 6. Pravno lice registrovano u Agenciji za privredne registre koje obavlja poslove u vezi sa promocijom u sektoru vina.
Ministar bliže propisuje uslove za ostvarivanje mera podrške, način sprovođenja mera podrške, potrebnu dokumentaciju koja se dostavlja i maksimalni iznos sredstava po korisniku mera uređenja tržišta. To je amandman sa naslovom da se doda član 30a, je li tako? Da. E, glasamo sada o tom amandmanu. Molim da se izjasnite. Molim? Ponovit ćemo glasanje. Ponovite glasanje zato što neki poslanici nisu imali priliku se izjasniti. Ali dođite da mi ovo, da ne bih ja nešto... Molim da... sad ja nemam. Ali mogu ja da dobijem priliku da glasam ili ću da glasam ono putem Pereda Tlića? Evo vidite, ja nemam. Evo sad se pojavilo. Ajde, ako neko ima problem oko glasanja, neka podigne ruku. Za 14, protiv niko, uzdržan niko, saopštavam da je odbor usvojio predlog amandmana sa naslovom 30a. Tako. Idemo predlog sa naslovom 30b. Naslov glasi mere podrške za uređenje tržišta u pčelarstvu. Znači, samo da znate da dopunjavamo pravo. To je 30b. koji glasi, radi realizacija mera podrške za uređenje tržišta u pčelarstvu, Vlada donosi program mera podrške za pčelarstvo, koji naročito sadrži period za koji se donosi, vrstu i opis mera podrške uređenja tržišta u pčelarstvu, uslove za ostvarivanje mera podrške, ciljeve i dinamiku sprovođenja tih mera, kao i način finansiranja. Program mera podrške za pčelarstvo objavljuje se u službenom glasniku Republike Srbije. Pravo na korišćenje mera podrške za uređenje tržišta u pčelarstvu, u zavisnosti od vrste mera, ima 1. pravno lice, preduzetnik i fizičko lice koje je prijavilo broj košnica i izvršilo obeležavanje i registraciju košnica pčela u centralnoj bazi podataka o obeležavanju životinja u skladu sa zakonom kojim se utvrđuje veterinarstvo. 2. proizvođačka organizacija, odnosno udruženje proizvođačkih organizacija, odnosno međugranska organizacija osnovane u pčelarstvu, koje su priznate u skladu sa ovim zakonom. 3. udruženje proizvođača pčelinjih proizvoda upisano u odgovarajući registar u skladu sa zakonom kojim se uređuju udruženja. 4. pravno lice upisano u odgovarajući registar u skladu sa zakonom koji se uređuje nauka i istraživanje. 5. pravno lice registrovano u Agenciji za privredne registre koje obavlja poslove u vezi sa istraživanjem tržišta u pčelarstvu. Ministar bliže propisuje uslove za ostvarivanje mera podrške, način sprovođenja mera, potrebnu dokumentaciju, maksimalni iznos sredstava po korisniku mera uređenja tržišta i obrazac zahteva za ostvarivanje prava na podršku po vrsti mera. To je naslov i član 30b. Molim da se izjasnimo ovome. Izvolite. Evo, 14. 14 za, protiv niko, uzdržan niko. Saopštavam da smo usvojili naslov i amandman 30b. Tako. Sada prelazimo na naslov i amandman. Član 30b. Mere podrške informisanja i promocije poljoprivrednih proizvoda je naslov. Amandman glasi. Mere podrška informisanja i promocije poljoprivrednih proizvoda donose se radi 1. jačanje konkurentnosti oblasti poljoprivrede, 2. povećanje nivoa svesti o vrednostima poljoprivrednih proizvoda i standardima koji se odnose na metode proizvodnje, 3. povećanje potrošnje poljoprivrednih proizvoda, kao i povećanje njihove prepoznatljivosti na tržištu, 4. podizanje nivoa svesti o oznakama kvaliteta i organskoj proizvodnji i njihovog prepoznavanja,
5. Jačanje konkurentnosti poljoprivrednih proizvoda iz Republike Srbije na tržištima drugih država. Molim da se izjasnimo o amandmanu član 30 V ili V sa naslovom. Izvolite. 14 za, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na sledeći amandman sa naslovom koji glasi Program informisanja i promocije. Amandman 30G, član 30G. Mere podrške informisanja i promocije poljoprivrednih proizvoda sprovode se putem programa informisanja i promocije, zarez, koje donosi priznata proizvođačka organizacija, zarez, priznato udruženje proizvođačkih organizacija ili priznata međugranska organizacija, zarez, kao i udruženja osnovana u skladu sa zakonom kojim se uređuju udruženja sastavljena od proizvođača i ili prerađivača poljoprivrednih proizvoda. Jesam dobro poznat? Program informisanja i promocije mora da sadrži ciljeve i obim aktivnosti, zarez, uz opis procenjenih troškova. Program informisanja i promocije mora sadržati aktivnosti kojima se ističu specifične karakteristike, metoda poljoprivredne proizvodnje, zarez, odnosno proizvoda, zarez, naročito u pogledu 1. Bezbednosti hrane, zarez, sledljivosti, zarez, autentičnosti, zarez, deklarisanja, hranjivih i zdravstvenih aspekata, zarez, dobrobiti životinja, zarez, poštovanje životne sredine i održivog razvoja. 2. Karakteristika poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, zarez, posebno u pogledu njihovih kvaliteta, zarez, ukusa, zarez, raznovrsnosti ili tradicije. 3. Podizanje nivoa svesti o autentičnosti. A onda ide 1. U zagradi proizvoda sa oznakama geografskog porekla, kao i drugim oznakama kvaliteta, zarez, osim za proizvodnju u sektoru vina. U zagradi 2. Proizvoda dobijenih metodama organske proizvodnje. Program informisanja i promocije ne može da bude usmeren na naglašavanje robne marke, pri čemu se ne zabranjuje vidljivost robne marke prilikom predstavljanja ili degustacije proizvoda, zarez, kao i u informativnom i promotivnom materijalu u skladu sa odredbama zakona kojim se uređuje zaštita konkurencije. Poljoprivredni proizvodi koji su predmet podrške informisanja i promocije poljoprivrednih proizvoda moraju biti poreklom iz Republike Srbije. Ministar bliže propisuje aktivnosti koje program informisanja i promocije iz stava 1 ovog člana sadrži, zarez, uslove ostvarivanja mere podrške, zarez, način sprovođenja mere podrške, zarez, poljoprivredne proizvode za koje se sprovode mere podrške, zarez, troškove koji se nadoknađuju za aktivnosti u okviru programa informisanja i promocije, zarez, kriterijume za izvor programa informisanja i promocije radi isplate sredstava podrške i maksimalni iznos sredstava po korisniku mere uređenja tržišta. Izjašnjavamo se o ovom amandmanu, to je amandman sa članom 30G, program informisanja i promocije u naslugu. Šta znači priznata? Da li to znači registrovana ili u ovom amandmanu što ste naveli organizacija? Da se izjasnimo, Rakonjac. Šta? Da se izjasnimo. Pa posle to. Molim, izjasnite se. Ja sam da u obavezi još ne. 14 za, protiv niko, uzdržan niko, gospodin Rakon se više da pitate, nego ovako. Da se obavestim u vezi ovo usklađivanja sa evropskim zakonodavstvom, da je Odbor za evropske integracije Narodne skupštine Republike Srbije prihvatio ovaj predlog, čisto da znate, mada to u ovom predlogu ne piše, stoga se nam postavio to pitanje, da ukoliko nije u skladu, da posle ne moramo da obaramo zakon, mogli smo ga povući odmah, pošto imamo mišljenje Odbora za evropske integracije, znači taj moj predlog. Taj, molim? E sad, ovo, daj mi da pročitam to. Gde je to? Ovako, na osnovu člana 155 stav 3, ako nadležni odbor i vlada predlože prihvatanje predloga zakona načelu, dužni su da navedu da li predlog zakona prihvataju u celini ili se izmenama koje predlažu u formi amandmana. Mi sada u načelu prihvatamo, u načelu moj predlog je da to prihvatimo sa izmenama koje smo predložili u vidu amandmana. E, to je sad glasanje. Znači, zakon sa izmenama koje smo predložili, to je glasanje u načelu.
Izvolite. Za 14, protiv niko, uzdržan niko. Na ovo je sad potrebno još da se vlada izjasni da li prihvata ministarstvo, da li prihvata amandman u ime vlade, te amandmane koje odbor predložio, da bi oni bili sastavni deo predloga. Tako? Ukoliko to ne uradite do sednice, na sednici ministar treba da se izjasni da li u ime vlade, da li prihvata predložene odborske amandmane. Gospodine Rakonjac, pitajte u vezi te formulacije neke. Da, sad smo mi... Samo sačekajte, izvolite. Hvala, gospodine predsedniče. Mi smo osvojili ovaj amandman, ali ja bih zamolio samo predstavnika ministarstva, što znači reč priznati, da li to znači da su registrovane te organizacije negde priznati, u suštini je široko okvirna reč, tako da ne znam na šta ste mislili. Hvala. Ajde, poče, od vas. Ajde, samo ne se prijavite tako da mogu da... Izvolite, samo se vi predstavite zbog snimanja. Tamara Đuričanin, Ministarstvo poljoprivrede, Sektor za poljoprivrednu politiku. Članom 16 zakona u uređenju tržišta poljoprivrednih proizvoda propisano je da ministar priznaje proizvođačke organizacije u određenim sektorima. Uslovi za priznavanje proizvođačkih organizacija u određenim sektorima navedene su u članu 17. Znači, nakon priznavanja proizvođačke organizacije donosi se rješenje o priznavanju proizvođačke organizacije koje je konačno i protiv koga se može pokrenuti upravni spor. I te proizvođačke organizacije će kasnije biti upisane u naš registar proizvođačkih organizacija, a samim tim bit će upisane i u APR kao proizvođačka organizacija. Zadovoljno. Zahvaljujem. Zahvaljujem članovima odbora. Izvestilac ste vi? Izvestilac je predsjednik odbora. Da, pre nego što zaključim, zahvaljujem i predstavnicima Udruženja poljoprivrednika koji su uzeli učešća u ovoj sednici. Nadam se da će zakon što pre biti primenjen i da će i poljoprivredna politika biti malo ozbiljnija, odnosno predvidljiva u nekom dužem roku, da sve zajedno može da se uskladi. Zahvaljujem, zaključujem 10. sednicu po meni najvažnijeg odbora, Odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Hvala.